Ja ne znam, rekao se ovoj napravima, sve se zamuti. Ne znaje se više ni koja će ostane mulin, šta će ispliva na površinu i još se ne može bre izbistri. Ama kako se ja, kako ga ja nadrljam, marima ne zakazuvanje. Beše tornik, glupav dan mamo je. Ma neka zuju za džabe kod nas u Belu Palanku za nekoga, glup ko tornik. Ono glupavi ponedeljnik, ama tornik je mnogo glupav. Ej, na tija dan, zakazali u Beograd miting, idemo da podržimo ovoga našega. I kudečeni sa veru, na igralište Kostočni pijac. Kovo jako zgodno mesto, jer svi seljaci znaju di je Stočni pijac. E, da ga je ben. Neki rekoše da će dojde Dača iz Moskvu. Te dumam, ako može Dača, da dodi čak iz Moskvu, za ovoga našeg. Pa mogu ja iz Palanku. A imam se doma rabotu, ne da nemam ko da si rabotim okolo kuću. Obleko se u čisto i toplo, žena mi iz Parmanska ovčak izvadila košuljku, u nju sam se venčao. U nju će si mi i sarani. Pa i kaputinu natreso nekoj odi svadbu, tesan mi u ramenata, steza mi u grbinu, ne mogu se ispraviti. Ama to je i crkveno i mrtveno. Dojdo se obalje na Stočni pijac, vidim zbravo se dosta svet, neći poznam, neći ne poznam. Jebešli koji su mora su seljaci to iz selišta, zinulo im dupe za dnevnicu. A došeli presednik sale, belopalanački, on će ide s nas. A tuva i onaj Kosta, krivo šija, što nakrivio ovako glavu koga i dar. E on će ni pouči koje dokamo. Te mi smo slobi, ni te slobo mi te volimo, te sloba je naš. Ma isto bre sveke koji za Titu 45. godinu što su se drali ispred hotel Remizijana. I sa neki rekoše, Nemanja će ni bude vođa puta. E, a što Nemanja? E po on kad išu u prekomandu, prolazio kroz Beograd s kamioni. E odmah sam znao da će nešto da najbemo, tako se i potrebi. Natrpamo se autobus, Kostoka. Svi se guruju da sednu do prozora. Ja ne znam kad smo to narod, da ga venće se pobijemo za mesto u autobusu i koje ću vidim. Kažu Dača ga nema iz Moskvu, zima, led na aerodrom, ne može avion da sleti. Pa dobro bre, što ne sleti bre ovde u Palanku, nema led. Jer ovi vuzvoleri iz Jedinstvo, sve ga izrovaše. Po cel dan ritu loptu, samo da ulezne u nišku zonu. Mislim se da pitujem saleta presednika da avion sleti u kod nas u Palanku, ama me sramotača me zajebavaju vivu zvoleri, nego pojdomo da ne odocnimo. Lale, šofer, naga rio ga kroz sićevo stradate u vati. Da li će se skrljamo u nišavu, jel u neku cisternu? Okrenem se ja ovo koje oko mene, vidim sve to izaspalo. I koje će raboti, majće spim i ja, nek si jebe mater da ne gledam ko će izginemo. Zaspao sam ja i koje ću sanjujem, nekakve karakondžule jure me po Beograd. A Beograd, savo ruševina od bombardovanja. Jure me karakondžule, a ja nikako da potrebim naševi autobus. Probudi se, sav sam se oznudio. Kad ona budala Nemanja dere se ko magare. Beograd, spremete se ljudi i pazete da se ne obrukamo. Uđemo u Beograd i tu i kod Svetog Savu, gdje su ga Turci zapalili, će ostavimo autobus. E, Savo, Savo, 50 godine ti ne možno pravimo crkvu. Još moj storaca počeo do zida, pa zajebao, kažu, bil mason. E, tu joj stavimo autobus, pa do Teraziju ćemo peške. Kažu, ne je daleko. Koliko od Remizijanu do naše palanačko groblje? E, šta je za budalu 20 km? Dadoše ni transparenti, mene dadoše ono slovo mi te volimo. I opet su njiva rabota. Nemanje ide prvi, a naši predsednik sale zaostaje. Prolazimo pored jednog taksistu, a on se ucrnuo ovako u mojvi transparenti, pljunu me. Pljunu me, bre. Kaže mi, jebote slobo ovčaru. I sad si ja nešto mislim. Mo dok li ovaj znao da imam ovce, mame muganovi. Ma mora da je neki palančanin, jer vam inače lone pisuje da sam ovčar. Pitamo jednog milicajca za Terazije. On ih gleda, usmivka se, neće da ni kaže, lepo vidiš da ni zajebava.
Kad daj na tam, stigomo do pravni fakultet. Ka tamo studenti. Zbrali se breko za kosovsku bitku. Kao na budala Nemanja, pošal pravo na njih da se rukujemo i posle svi zajedno da idemo da podržimo ovog naševog. Kad očeš, a otešeni transparent i podri. I poruđi, i pogledu. Ma ne gledu bre kude bio. Pote pašeni kotelci u zelje. Ko da smo bre u tuđe orali. Oni biju, a ženini gađu s jajca. Sve mi usraše kaput. Ovamo ja nema da poveruju da sam bil na mitin za Miloševića. Do mene cigani najde. Isto, sav usra. A si čega pogodili u oko, da vi skorave manuje. Kaže mi, jebate i Miloševića i suvu ranu i dnevnicu, di si me doveo ovdje, Dragane, da poginem. A jemu kaže, čuti ga, mame, tika cigasa, čuti bre. Kad smo izdržali okupaciju, Nemci, Bugara, či izdržimo bre, ovi Beograđani? Važno je da mi ne udaramo prvi. Jer ovaj Boško Poštar poče da im vrča bijenje, pa ga još poviše te paše. Ne može brez nikad ima ko šiptari. I malko što ni te paše, nego će ju ode kod Draškovića, da ni pokrste. Vodiš ni tu i pored skupštinu, što još mjesto raca pravio, kad tamo kod fontanu uvatili šefa na SPS iz Bamburek i uče ga da pliva. I da vidiš pliva za valija u decembar mesec na suvom razicu. Pa ja kažem na najde na ciganina, vidiš i be mame ti ga ciganske, vidiš li, a? Vidiš li da loše ima pološe? Na samo te paše. A ovajem bijenem se nauči da pliva u decembar mesec na suvom razicu. Dovedoše niko Draškovića na 20 metra. A ovaj Drašković, bre, stoji ispred spomenik na Mihajla i samo seva s oči. A glas mu, keko da je jeo od vodenički kamik. Najdan se usrao strah, kaže mi, ovaj će ni po kolje. Rekao, neće me, debe, ne boj se me, ne, on te kao. Kad čujem Nemanju Diviće, dizete tri prsta da ostanemo živi. I vidim ja i naši predsjednik sale digao tri prsta. TTK, svi digamo tri prsta, krst tiše nije puštiš, aj kaže, sad idite pri onog vaše oka. Doj domo na terazije, kad imaš šta da vidiš. Oko Miloševića, milicija koliko hoćeš. I tu ću se pazajebem. Kažem na jednog milicajca, pa dobro bre, druže bre, što bre, dozvoliste bre, što bre, da ni bio na koj bre kogo veda. On je pitao, dakle si ti prijatelj? Ja mu kažem da sam iz Palanku, da sam došel da podržim Miloševića. A on će me posere pred celo društvo. A za koji si, kaže, kurac ti dodio u Beograd kad si iz Palanku, a? Pa ti li će bre da učiš Beograđani šta da rade, a? I svi udri u smijanje. Vidim ja smije se i naši predsjednik saleti mi beše došlo da ga uvatim za gušav na koma leckog i da ga istresanji s pantalone. Ništa ne sam zapamtilo od Miloševića govor. Kroz glavu mi prodi samo ono što me zajebao onaj pandur. Ko posrani se vrtivo do autobus. Kadu ima šta da vidiš. Na autobus svi prozori potrošeni. U autobus duva promaja ko nisi ćevačku klisuru. Nećemo mi ćebići na šofer šajnu, ali mora se probuši rupa, da šofer vidi di vozi, da ne otidemo negde u pizdu materiju, samo nije što i treba. U neko doba vratimo se u Palanku. Ej, toliko da ležu bre u ovija dnevnik. Šačica sudenata, šačica demonstranata, ono se bre cel Beograd ilgal na Miloševića da ga izede, a i on. Šta me je pa on zadužio? I da mi ne je na ženu brat. Iz kuga sam zapel da idem u Beograd. S Nemanju snajdena ciganina. I za saleta. Predsjednika. Jevo mi sale predsjednika. I ova koji sam rešio. S neprovereni ljudi. Pogotovo kad je glupi tornik. Ni na močanje više ne idem zajedno. Ajde.